Sad ću ja ovo da stavim ovo, ovo. Sad ću ja da stavim ovo pasolj, ovo da skuvam ovo. Sad je ovo pola šest, pa za dva sata. Za dva sata ću ga ja ovo skuvati ovo. I ovo, sad sam prešao na muziku, ne mogu slušati ono. Mediteranija treba u životu. To su ovo Kinezi. Ja kad sam kupio ovo, imamo, mi proizvodimo čarape ovo. Ove. Da, da, ima u Beogradu ovo prave čarape. Ja kad sam kupio kineske čarape i ja nosio ove kineske čarape. Kupio u kinesku radnju. I meni se otvore, oni ubacuju neki otrov. I meni se otvore ovo po nogama ovaki prikovi. I ja više ovo kod Kineza ne ulazim u prodavnicu, niti kupujem nešto ovo. Možda kupim ovo kod Kineza ove baterije. Pa i to je pitanje, nekad se greju i te baterije, ko zna šta je to. Znači, ovo, greju se nekad baterije. Znači, ovo, kineska roba, to, imamo mi hranu kinesku. Ne treba ni uvoziti njihovu hranu, ne treba ništa ovo kinesko. Za naše tržište. Znači, oni ne trebaju srpskom tržištu.